Jel treba moje unuče da bude operisano svako dijete? Dajmo život umu, šumu, ne damo. Nuklearni otpad ne damo. Ako je? Ne damo. Ako sam ja rezala, moj muž dva puta. Svaku inicijativu koja ima za cilj da nuklearni otpad dođe na Trgovsku goru podržavam. Općina Dvor je sve uradila i uradit će da nuklearni otpad ne dođe na Trgovsku dvor. Inicijativama, zajedništvom možemo spriječiti da ne dođe nuklearni otpad u dvor.